da ga baci. Jer kad vidi vas, onda govori da je srca. Kad vidi vas sve koji nisu stali ni na ovaj trg, ni na ove okolne ulice, onda govori da je srca i jasno kažem dosta je. Svim onima koji gledaju s ovih prozora, nek pridonesu pozornosti AP-u koliko nas ima. I kad ogradi ovaj trg, pitam ga od koga se ogradio. Od vas, od nas. Koga se on to boji? Pa boji se nas, jer jasno kažemo dosta je.